Opa! Ovo ne možemo više da izdržimo, zaista. Danijela i ja ne mogu. Što lepo čiste. Tako je. Idemo bre. Idemo bre. Pokaži se Kruševice. Ajde, idemo. Stvarno sam u nezgodnoj situaciji i ne znam šta da uradim ovog momenta. To je rusko vozilo. Alo. Rus je Rus. Ćao, snajčići. Ajde, izvolite. Ajmo, žene. Ne prakođam sa ovoj sredini, ovom temperamentu. Čudi, ženska smiješna rabota. Znam koja mi se žena dopada. Znači, ko mene skapira samo sebe. Radite, ko uništio. Meni u principu jako smeta ta vulgarnost. Sponzor emisije Nutri Plus. Domaćine, oženi se, utorak, 22:15.